85. Bilo bi rano da je 85. ali nema veze. Mislim, ima i klinaca koji počinje u to vreme. 95. na sceni, znači, jedan od najbitnijih je Delarno band od 95. do 2009. Zatim Kodane Stanić od 2006. Sa svim najpoznatijim blues bendovima od 2002. na ovamo. E onda snimanje tog instrumentalnog albuma sa prijateljima, koje je trajalo negde od oktobra 2009. do negde februara 2011. Napravili smo bend, družimo se, sviramo dosta i eto, to je dobro, ukratko. I približava se uskoro i taj 2. mart kada bi trebalo da izađe album koji se zove tako Ekskurzija, ili tako? Ekskurzija sa prijateljima. Kako izgleda Ekskurzija? Sjajno. 38 ljudi, naravno. 38 ljudi, svako je svirao nešto zanimljivo, fino, imali smo manje više otvorenu opciju da svako kaže šta ima. I mislim da smo napravili sjajan rezultat i to će ljudi uskoro moći da čuju. Kvartet postoji nešto manje od godinu dana, ili tako? Od aprila 2011. Dobro. I kako izgleda taj rad? Gde nastupate? Nastupamo uglavnom po klubovima gde se sluša manje više i različite vrste muzike. To su u principu sve neka lepa, intimna mesta gde vlasnici klubova jednostavno vole. Pre svega to rade za svoju dušu, a zatim i za publiku koju u principu ima. Samo se treba malo više, isforsirati te stvari i onda može. Onda sve može. 24. februara je koncert na Akademiji 28, kad već pričamo o svirkama. Kako je to zamišljeno? Pa to je festival koji traje 3 dana. To je 95. rođendan džeza. I znači ovako, mi smo prvog dana, zatim drugi dan je gospodin Jovan Miljoković, trećeg dana je Beograd Dixieland Orkestra koji stvari i organizuje celu stvar sa Akademijom 28 i band Fish and Oil. E sad tu postoji još mnogo lepih stvari, recimo postoji prezentacija knjige gospodina Miše Blama, pa onda učenici, profesori muzičke škole Stanković, novootvorenog džez odseka i tako dalje. Mnogo lepih stvari. I u lepom ste društvu. I znači, izložba Ivana Grlića, izložba Stari gramofon, znači jako lepe stvari. Šta nam svirate ovoga? Sviramo Cool Swing iz Pančeva. To je jedna od stvari samog albuma. I mislim da je super za jutarnji program. Hoćemo da čujemo. Hoćemo, naravno. Izvoli. Hvala. Thank you.
Mnogo vam hvala. Hvala najlepše. Jeste bilo lepo za jutro. Mi se vraćamo za par minuta.